Kak se zove burac? Brizan, Ilhan Lopo. Koliko je star? Mlado. Svagu? Koliko je? 730. Dobro je bacio kila. Fino izgleda. Brizoni. Briz. Ima sve snimljeno, ima sve snimljeno. Jerane moj, ovaj mora trčati još. Brizane, mene si našao Brizane, a? Je lop? A Ilhane? Neće, a? Nisam ja bio siguran da neće. Brizu. Brizane. Ima šta pogođeno? Ovdje, s kim odem? Putaljem, sedinu. Brizo, Brizo, trznuo si me, Brizo. Biće velik, bik. Brizan, Ilhan, Lopo. Mali, znači mene si trznuo, mali, dobro si. To je to.